definitivno najbolji projekat ikada. I doživljavaju NELT više delova, ili je logistika, ili distribucija, ili je neko tržište, a nekako smo htjeli da prikažemo tu veličinu NELT Group brenda, da to predstavlja jednu awareness kampanju na Balkanu i u Africi. Tu je samo počeo proces razmišljanja šta uraditi. Inicijalna kapisla pokretač je jedna inicijativa medijskog portala BizLife. Oni okupljaju biznis bendove i prave takmičenje biznis bendova. 2023. godine smo mi odlučili da se prijavimo. Tako smo napravili bend koji smo nazvali Akceleratori. Nakon 2 probe smo izašli na stage i postali smo zvanično biznis band Srbije za 2023. godinu. When you walk through a storm, hold your head up. To je poznata navijačka pesma You Will Never Walk Alone. Ona opisuje kulturu NELT-a, You Will Never Walk Alone. Uvek smo tu jedni za druge. Ovo morate vi da snimite i da napravimo kampanju. Kako smo pričali o tome, to je hype rastao. Kada nam je kompanija NELT došla sa predlogom da snimaju korporativni video uz obradu pesme You Will Never Walk Alone, videli smo da je ovo prilika da uradimo nešto drugačije i odskočimo od tržišta i da dobijemo nešto autentično. Sve to što smo hteli, stvarno se osjećalo tokom celog tog procesa, što je naježio sam se. Mislim, stvarno nekako je to činilo još lepše celu ovu priču. Nismo koristili statiste, nego smo na koncertu imali 300 realnih zaposlenih ljudi. 250-300 ljudi mislim da je bio dogovor da dođe. Dok smo pričali sa njima zašto treba da dođu, mislim da su me blokirali neki ljudi. Kaže, Robert, vidi kako su došli ljudi sa svih strana. A ja se hvatam za glavu, rekao Robi, 2 nedelje ih vučemo za rukav, A iza toga vaš rad. Olga je sprovela jednu sjajnu stvar, izazov, kako je meni u NELT-u. Ona je ispričala svoje iskustvo kako je došla tu i izazvala sledeće kolege da napišu kako je to njima bilo u NELT-u. Zaista smo tu dobili sjajne iskustva. Dobili smo i nagradu za najbolji employer branding video u okviru Ample takmičenja prošle godine. Pustili smo na Instagramu, LinkedInu, preko ovih izazova. Sad malo pristižu rezultati. Mi koja smo mi platili ovo da ide ili smo samo pustili? Mi kao bend i dalje postojimo, što je opet još jedna priča potpuno u skladu sa NELT-om, dugoročna perspektiva. Dolaze, sve neka nasmejana lica i onda ti vidiš svakog znaš. Ti si tu na domaćem terenu sa svojim ljudima, imaš podršku. Završava se numera studijska koju smo snimili, samo nastavlja se horsko pevanje. Svu sreću snimatelji to uhvate i mi na kraju iskoristimo taj horski deo. Nekako mislim da smo stvarno digli lestvicu u tom nekom smislu i postavili standard.